Trtavica kao ono, iz djetinjstva, dugogodišnja prijateljica njega Davida, žena djevojka koja je tamo, koja im je pomogla kad su došli turistički da obiđu sve, da vidi, ali se poznaju. Odnosu, Zola zna, ja je doživljavam kao neku sestru, ne znam, kao neki dalje rod, koji ima nekoga, i taj neko liči na njega. Ona vrlo dobro zna, i oni odmah demantiraju, da li se ti drekenja, da ne, da, to žena koju zna od djetinjstva, ja mislim da je rekao i da mi je pomogla turistički, kao je li ona gore. Jel jeste ili nije bila? Ja ne znam sad. Oni su to polovili, ali on stavlja neke story isti koji ona stavlja. Znaš kako vi na internetu uloga te neke stvari. Ne razumiješ. Muškarac, idi spavaj u radiju. Brate, evo, Robert spavao u radiju dva meseca. Kako se zove, Robert? Sperto. Bre! Robert! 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 Ti to kažeš, ušao si da napraviš pare. Ja ništa znači. Glupo je što ovo spominjem. Glupo je što sam ovo spominjem. Slike neke mi stizale. Evo, djeca kaže da je sve dobro. Nekako ne znam kako da ti objasnim. Miki, koji evo, ja lažem, što bi ja lažem? Miki, Marija. Razumiš mi? Evo Milan da te kažem. A ne znam, neće uopće pričati o tim stvarima. To je pojento ono što smo juče pričali ovdje, ne znam si gdje to. Napravili su od njega idealno, sad sve što malo izađe iz tijela. Ali ja nisam rekao da ide, ali ja se gleda vidim. Ja sve gledam, mene sve interesuje, zašto je to tako, kako je tako. Ma ja to da sumnješ u njegovu ljubav, što je malo pomislio to. Mori se ljuti. Ajde čujemo. Klopit će. O, mora se kopas. Ajde molite Zolu da čujemo. Zola, sad čekajte ljudi. Žao mi je jako. Sačekajte! Pravit će oni tebe, Zolo, blato. Kome govorim, sačekajte ko ne ovima koji pričaju. Da, Zola nema pravo da priča, jer mi mnogo gore radi. Okej. I mnogo gore reče, jer mi se može ni radio, Milan. Ja sam podigao na osnovu... A, ne, da, samo postoji kao... Tako je. I čim se rekao osam, izvim. Za mena da, koji su ti se... Koji su zagane ti cijel sveko. Ajde, Zola, priča. Iskreno ti kažem, svi su poverali kog zove. Ne, treba samo mašina. Šta je, ništa čuli, da mu nisu verovali. Kako kad i možda opet neće. Ranger ozbiljan. Mene zanima, da li misliš da postoji konkretan razlog zašto je Marija odjednom promenila svoje mišljenje o bebici? Možda vam sad i nije iznala cijelu istinu, njeno pravo, ona žena nije naivna kao neke djevojčice ovdje. Može dozirno da priče, da radi šta hoće. Mislim da je bebica u posljednja 3-4 dana po prvi put pokazao malo svoj stav, pokazao malo da možda ove pare koje on zaradi postoji mogućnost da odu samo i u njegov žel. Pa su se tu malo neke stvari... Ne, znam ja šta, pričam, za nju i gledam. Pa su se neke stvari malo uzdrmale kad je u pitanju Marija. Samim tim kad su se uzdrmale kad je u pitanju Marija, isto tako je prenešeno u tim nekim momentima i ka Miljana. I onda je Miljana na osnovu tih stvari odreagovala tako da odreagovala kao što sam ja govorio da joj nije potrebno. Miljana treba ovdje da se bori do posljednjih dana za sebe, kao što treba i Marija za sebe, a i on za sebe. Ako je suđeno njih dvoje da budu zajedno i ako je ljubav između njih dvoje, nema potrebe uopšte da bilo... Kako je Milan faca, zna rad. Kako li ti čaj bi prošao ko stand-up komičan majke? Najgore kad je... Najgore kad je neka situacija ono... Ozbiljna, tužna, neka priča ono što. Ja opet kažem, kada je bebica malo pokazao na neki način tu neku drčnost, da, tu neku drčnost, za koju smo ga svi prozivali kako je nema i kako je nemoguće da postoji muškarac koji je tada kad se njega, kad on to pokazao, malo su, mati da kažem, koji bi nas je malo zapracilo. I postoji kad je rekao više, nemate i ja da pokazam kako si ga. Da, zato što, a inače, generalno je Marija osoba koja vodi računa bukvalno o svemu, o pogledu, o osmijeku, o sve, onda na sve to, kad je na neki način možda shvatila da postoji šansa da šuške ne idu u Niš, da možda odu
na Novi Beograd ili Johna Kennedy-a ili tu... Altina. Da postoji šansa, da postoji šansa, jer ja sam u više navrata čuo da se Novi baš brine i da se opterećuje za njegov novac ovdje. Nemo za vam. I on dinara nije uložio u kuće. Ko živi tamo? Neće mi ga dozvoliti da radi. A. Ona će znači da radi. Nije to nikakav problem. Ne, ali ti si odjednom da, da, da. Čekaj, koji je to dio? To Zemun? Što je Zemun? I zato što je mnogo voli, a počeo je da onako veski, da pokazuje neke druge strane, razumiješ? I gde sad ja kao majka da kažem, nije bio takav, a da, ne mogu. Možda je on Partio, da ovako to rašnje koje imao do sada, pravio se da dao.